ne znam kako da vam kažem ovo. To se danas desilo, na Vračaru. Jedno odeljenje dece u jednoj školi. Ustalo je jedno dete i reklo je, profesorka, ja ne mogu više ovo da nosim. Ustali su svi njegovi đaci. Skinuli su maske, podržali su. Profesorka je podržala taj ceo razred, skinula je masku. To se desilo u jednoj učionici i danas na Vračaru. Deca su rekla da ne mogu više. Samo da znate dokle je došlo ovo. Učite od dece. Ne znam šta da vam kažem, to se desilo danas. Leta gospodnjih. Na Vračaru, u jednoj učionici. Jedan je skinuo, skinuli su svi. To su ta naša deca. Oni su bolji od nas. A tu smo i mi. Tu smo i mi s njima. Dosta je bilo tiranije. Idemo, deca. Idemo do kraja.